U davna, pradavna vremena, u dubokoj šumi živeo je mali plavi narod. Zvali su se Štrumpfovi. Bili su to fini ljudi. Ali tu je bio i Gargamel, strašni čarobnjak, prava zloća od čoveka. Ali mrzim Štrumpfove. Kad vas jednog dana pohvatam, kad vas ulovim. Samo da pronađem to vaše selo, bit će mnogo veselo. Poslušajte samo kako odjekuje Gargamelov strašni glas. Ali ne treba tu mnogo da se duži. Priča je tu da se vidi i mislimo da se svidi. Poštrumpiti mene. Pazi, kefalo, stižem. Hej! E, baš ti hvala. Sjetit ću se tebe kada sljedeći put budem htio da se ljuljam. Gruberu, hoćeš ti mene da štrumpneš? Naravno, Gricko. O Bože, jesi li dobro, Gricko? On jeste, ali naša ljuljaška nije. Mora da je konopac bio star. Treći biti da si ti težak. Evo i mene, Štrumpfovi. Užasno, sad ne mogu da se vidim. O, užasno, nema više vode. Ja, kako sad da se kupamo u blatu? Ja volim blato, tako je gnjesavo. O, zdravo, mušice. Hoćeš da se kupamo u blatu? Gricko, ugrožavaš nas svojom težinom. Ali to je bilo slučajno, nisam... Moraš na dijetu, Gricko. Tako je. Velike štrumpfe! Velike štrumpfe! Velike štrumpfe! Gricko, šta je bilo? Drugi Štrumpfovi kažu da sam pretežak. Ajde, Gricko, sedi i štrumpni mi sve. Vidiš, velike štrumfe, jeste pretežak. Pokvario nam je ljuljašku. I uništio nam je bazen. Izvinite, Štrumpfovi. Gricko i ja moramo da štrumpnemo jedan razgovor. Bolje da ga staviš na dijetu, velike štrumfe. Vaga ne laže, Gricko. Težak si. Ali od viška glava ne boli. Ne može, Gricko. Pretjerivanje nije zdravo. Ali... Nema ali. Od sutra ideš na dijetu i počinješ da vežbaš. Zaplenit ću ti sve torte, kolačiće, pite od Štrumpberika i princes Krofne. Dobro, veliki Štrumpfe. Nema šanse da se odreknem slatkiša. Gricko! Dijeta. Kome treba dijeta? Dobro, Gricko, vreme je da ustaneš i štrumfuješ. Hajde, Gricko, ništa nije bolje od ranog ustajanja i zdravog doručka. Rekao sam zdravog doručka. Hej, o čemu se ovdje štrumfuje? Veliki Štrumf me je zadužio da se brinem o tvojoj ishrani. I ove stvari su zabranjene. Eto, o tome se štrumfuje. A sada, Gricko, izvoli doručak. Baš je slatko izbjegavati ovu dijetu. Uradio sam jedan. Jel mogu da se odmorim, Gruberu? Jedan! Pa skoro jedan. Samo ti štrumfaj, Gricko. Veliki Štrumf je rekao da nadgledam tvoje vežbanje i ja ću ti doterati liniju. Makar me to koštalo, Štrumfa. Šta je za večeru, Juškalo? Sok od spanaća, zelena salata, pšenične klice i ovas. Ukusno, zar ne? Nije loše. A šta je za deser? Sok od spanaća, zelena salata, pšenične klice i ovas. A sad deser. O
O ne, moje torte su nestale i kolači i pite. Šta ću da radim? Nema šanse da ostanem bez deserta. Nikad ne ostavljaj za sutra ono što možeš da pojedeš noćas. Sakupili ste puno plodova, moji mali štrumfovi. Ostava je praznija no što sam mislio. Dobro jutro, veliki štrumfe. Dobro jutro, Gricko. Kako napreduje dijeta? Odlično, veliki štrumfe. Baš fino. Načuli svoje male dlakave uši i širom otvori oči, Azraele. Štrumpfberike. Lakše je sakupljati plodove kad si u dobroj formi, jel da, Gricko? Da, lako. Veliki Štrumpf kaže da je važno imati zdrav duh u štrumpfnom telu, zato što... Slušaj, Azraele, to mora da su štrumpfovi. Ej, sklanjaj se, Gricko, imaš 100 kila. Pre će biti 200 kila. Nisi uopšte smršao, jel tako? Pa, nisam. Varao sam. O, Gricko. Sad si nagrabusio, Gricko. Kada veliki Štrumpf čuje za ovo, bit će besan kao štrumpfi. Jao! Vi, prokletinje male, sad mi nećete umaći. Štrumpfujko može! Gricko, požuri! Pokušavam. Aha! Ba, bolje jedan nego nijedan, jel tako, Azraele? I Gricko je bio spori, zato ga je zli Gargamel uhvatio. Tako sam se trudio da ga dovedem u formu. A ja sam mislio da dijeta uspeva. Bojim se da nas je Gricko sve prevario. Veliki Štrumfe, šta ćemo da radimo? Da spasemo Gricka, ali prvo moram da uzmem nešto iz moje laboratorije. O, to prokleto deblo. Mogao sam da imam gozbu umjesto jednog jadnog zalogajčića. Mogao bih od ovog proždrljivog štrumpfa da dobijem obilan obrok ako ga ugojim slatkišima. Izvolite. Svaki osuđenik ima pravo na posljednji obrok. Nadam se da ću stići da pojedem sve ove poslastice pre nego što me veliki Štrumf izbavi. Ali je ovo štrupno. Vidi, vidi. Ti si jedan težak štrumpf. Sada je na mene red da jedem. Veliki Štrumfe. Ovde je jezivo tiho. Da, i su više tiho. Bože, ne mislite valjda da je Gricko? Oh. Nema nikog unutra. Njuškalo. Osjećam nešto. Šargarepu, belu repu, papriku. Miriše na paprikaš. Onuda. Paprikaš, kuku meni siroti, Gricko. Brzo, ne smemo ni Štrumpfa časiti. Prati svoj nos. Skoro da je gotovo, Azraele. A sada glavni obrok. U pomoć! Veliki Štrumfe! Tišina, ti plava mala budalo. Niko te sada ne može spasti. Štrumfnuli smo na vreme. Gricko je zaista sebi zapržio čorbu. A sada privremeno ćemo promeniti Gargamelov ukus. Kako volim kuvane štrumpfove. Šargarepa, kako volim šargarepu. I krompir, i belu repu. Gladniji su no ikad, ali žude samo za povrćem. Poštrumfujmo onda. Beži, nesrećo jedna, to su moji krompiri.
Kako mi je drago što vas vidim, štrumfovi. Daj mi to, pokvarena mačketino, to nam je posljednja šargarepa. Brzo, moji mali štrumfovi. Čini će kratko trajati. Pusti to, Azrele, ili ću napraviti otirač od tebe. Bleh. Zašto jedem povrće? Da, kraće je nego što sam mislio. Hoću onog finog bucmastog štrumpfa. Gde je on? On je nestao! Moramo ga naći, Azrele! Umirem od gladi! Vidi, Azrele, koliko štrumpfova! Gargamel! Gargamel! Štrumfujte brže! Taj zli Gargamel će nas uhvatiti. Veliki štrumfe, imam ideju. Šta? Odvežite me. A gde su nestali? Aha! Sad su naši! Sad mi nećeš umaći pokvareni štrumpfe! Ne bi mogao da me uhvatiš ni u snu, Gargamele, glupi matori čarobnjače. O, ne bih kažeš. Gledaj ovo! O ne! Ti prokleta prljava mačketino! Ima da te... Jednog dana, Azraele, jednog dana ću nadmudriti te štrumpfove! Sakupljanje plodova je odlično prošlo, moji mali štrumfovi. Korpe nikad nisu bile tako teške. A ja se nikad nisam osjećao ovako lagano i dobro. Misliš da ti ne nedostaju sve one štrumpne torte, kolači, pite i krofne? Ne bih baš tako rekao, ali ne nedostaje mi da budem težak. Poklon za tebe, Gricka! Kakav poklon. Torta od Štrumpberika. Hvala, ali ne hvala. Štrufnuo sam se pameti. Vidi ti to, kolika Štrumpberika. I gde je? Bez štrumfanja! Ne vidim je. I gde je? Prevario sam te! Štrumpfovi! Gde su nestali? Nema ih! Dosta mi je, Azrele. Hvatam te male gadove. Oni mi uporno beže. Da? A od sada ih tamanim samo jednog po jednog. Čim ih se dočepam. I to pomoću ovog napitka. Uskoro će, Azrele, na sve strane biti okamenjenih štrumpfova. Gricko traži baš mnogo začina za supu. Da, nadam se da vredi truda. Jesi li našao neke, Luftika? Nisam njuškala. Štrufnjaću neke onde. Jesi li ih štrumfnuo, Luftika? A još tražim štrumfeta, možda će potrajati malo. Slušaj, Azrele, hrkanje. To je jedan od ovih malih glodara. Šta? Gargamel? Ala si pametan. U pomoć! U pomoć! Samo se dernjaj, prokletniče mali. Nema ti pomoći. Ma ti pokvareni mali! Au! Zaustavi ga, Azraele! Zaustavi ga! Kuda je otišao? Gde je nestao? Pogana mala zver, sigurno nije daleko. Samo ga treba naći. Izađi, izađi, gde god da si. More izlazi! Jesi li čuo? Au, Azraele, nesrećo jedna. Napravit ću čorbu od tebe. Au! O ne,
O ne! Gargamel! Azrael! Skamenili su se. Ja vam kažem, trebamo svi zajedno. Ne, slušajte mene. Štrumfovi, pođite sa nama brzo! Gargamel i Azrael su se skamenili. Skamenili? Dođite, pokazat ćemo vam. Eoj! Ajde, trapo, trapavi, sad si našla da dubiš na glami. Gargamel se skamenio! Gargamel se skamenio. Ovo nije bilo smešno. Gargamel se skamenio! O čemu se ovde radi? Bolje da ispitam stvar. Lepo sam ja rekao. Ne mogu da verujem. Ovo je smešno. Ovo je najštrumpnija stvar koju sam ikada video. Ako ne računam svoj lik. Ko se poslednji popne na Gargamela, traje Štrumfgarac! Baš dobro da se ovo desilo, Gargamele, jer sam baš nameravao da te opaučim. Samo mu pokaži, Grubere. Može ovako, Mazalo? Veličanstveno! Ovo će biti moje remek delo. Izvinite, moji mali štrumfovi. Izvinite. Izvinite! O, zdravo, veliki štrumfe. Gargamel je pokušao da nas pretvori u kamen, ali mu nismo dopustili. Onda je to prosao po sebi. onda je Ostao ovako. odjednom skamenio. Molim vas, Izgledao. uštrumfujte malo. Sam je sebi ovo uradio. Da. Za mnom, A kuda ćemo, veliki štrumfe? kod Gargamela, Gargamela. da nađemo lek. Da nađemo lek! Zašto, veliki štrumfe? Gargamel želi da nas uništi. Mali moji štrumfovi, ako ne pomognemo Gargamelu i Azraelu, onda nismo ništa bolji od njih. Ovo je formula koja će izlečiti Gargamela i Azraela. Ali deo stranice je izlizan. Nedostaje jedan sastojak. Izgleda da ćemo morati da zaboravimo celu stvar. Stojte! Moramo da uradimo ispravnu stvar. Ali veliki štrumfe, Gargamel i Azrael su naši neprijatelji. Njuškalo, ne moramo da ih volimo, ali treba da ih spasemo. Jednog dana ćeš razumeti. Hajdemo, moji mali štrumfovi. Možda mogu da nađem taj sastojak u mojim knjigama. Evo ostatka tvojih knjiga iz magazina Veliki Štrumpfe. Samo ih spusti tu, Trapo. Izvini, Veliki Štrumpfe. Trudi se da budeš pažljiviji, Trapo. Hoću, Veliki Štrumpfe. Nadam se da ću naći lek u ovim knjigama. A šta to slikaš, Mazalo? To je moje najveće delo do sada, gospodine Kuckalu. Da vidimo. Ne vidim ništa. Tako sam utušen što Veliki Štrumpf želi da spase Gargamela. Nemam inspiraciju. Inspiraciju! Ovo je užasno! Apsoštrumpfno užasno! Gurko, to uopšte nije bilo smešno. Ništa više nije smešno! Mislio sam da smo se napokon otarasili one zloće, ali veliki Štrumpf hoće da ga oživi! Ne brini, Gurko, imam ideju. Kuckalo pravi nešto što će zameniti Gargamela. Kome to treba? Drago mi je što ga više nema. Veliki Štrumpf tako može da se seti kako je bilo grozno dok je Gargamel bio tu. Da! Onda će odustati od traženja leka! Odlično! Više neće biti Gargamela!
Njuškalo, ne budi takav. Sad mi je žao Gargamela, iako je bio zao i gadan. Jel tako? Reci jednu njegovu dobru osobinu. Pa, on je... Vidiš, pokvaren je do srži. Završio sam! Ti pokvareni, odvratni, opaki mali štrumfovi! Uhvatit ću vas, makar bi to bilo poslednje! Smiluj se, zli čarobnjače. Nikada! Sve ću vas pohvatati! Nešto ne štrumfuje kako treba! Prestani, kuckalo, isključi ga! Ne mogu! Poluke su se zaglavile! Evo ga, formula sa sastojkom koji nedostaje. Nadam se da će veliki štrumf brzo naći lek za pravo Gargamela. Bićemo bezbedniji. Možda si u pravu, Gurko. Našao sam neophodan sastojak za lek. To je retka biljka Ponovus živus, koja raste na liticama na obronku šume. Dok vi poštrumpfite ovaj nered, Njuškalo će mi je doneti. Ja bih ostao da im pomognem, veliki štrumfe. Njuškalo, molim te, donesi mi tu biljku. Da, veliki štrumfe. Ovo je apsoštrumfno besmisleno. Pomažemo Gargamelu nakon svih grozota koje nam je priređivao. Napokon biljke! Ovo bi trebalo da oživi Gargamela, a ja ću se verovatno kajati do kraja života. U pomoć! U pomoć! U pomoć! Ne brini, veliki štrumfe, Njuškalo ume da se snađe u šumi. Tačno, Kuckalo, ali i dalje sam zabrinut. Oluja je gadna, bolje da odemo po njega. U pomoć! Apča! Ako ne štrumfnemo odavde uskoro, dobit ću upalu štrumfa. Štrumfnimo malo. Uskoro ćemo stići do vrha. Kako sam umoran. Izgleda da mi se crno piše. Nedostajaće mi moji mali štrumfovi. Ko je? Njuškalo, jesi li to ti? Veliki štrumfe! Hvala štrumfu! Toliko sam vam zahvalan, štrumfovi. Ne samo da ste me spasili, već ste me naučili kako je život dragocen. Čak i Gargamelov. Veliki štrumfe, evo biljke koja ti treba da napraviš lek. Odlično, Njuškalo, odlično. Sada ćemo da oživimo Gargamela i Azraela. Evo ih. Peruško, spusti nas niže. Štrumfni ste! Gde je Azraele? Nemam pojma. Gde je ta ogavna mala? Moj napitak. Moj divni, zli, pokvareni, nemilosrdni napitak. Kako su ovo uradili? Da, kako? Mrzim ih. Mrzim svaku plavu malu poru na njihovim pokvarenim malim plavim telima. Najgori, najnepodnošljiviji, najogavniji, Izgleda da su se stvari vratile na svoje mesto, veliki štrumfe. Da, Njuškalo, tako zvuči. Luftika! Molim? Jesmo li završili, Gruberu? Ako jesmo, ja bih da dremnem. Hej, farmeru! Vidi, možeš li da naštrufuješ Luftiku da radi? Zdravo, farmeru. Počni da skupljaš orahe, Luftika. Za to vreme ja ću da radim u polju. Samo rad. Ima li tome kraja? Ima li tome kraja?
Taj luftika uvek spava na poslu. Luftika, vrati mi moj veš. Ovdje ne mogu da se naspavam kao štrumf. Trunka ovoga i kap onoga. Kefalo, moram časkom da izađem i računam da nećeš dopustiti da mi napitak zagori. A, možeš da se osloniš na mene, veliki štrumfe. Nema tog posla koji je težak za Kefala. Nema tog zadatka koji je Pazi opasan. na napitak, Kefalo. Nadgledanje napitka traži ogromnu pažnju. Zato moram da... Kako da se usredsredim pored ovolikog struganja i hrkanja? Luftika! Molim, šta bilo? Samo dremaš. Tako nećeš napredovati. Ja, na primjer, nadgledam napitak velikog štrumfa da ne zagori. I... Zagori! O, ne! Sva sreća te veliki štrumf ovo nije video. Izvini, veliki štrumfe, ali nisam ja kriv. Luftika je testerisao... Nema pravdanja. Izgoreo si mi posljednje brestove listove. Sada moram da nabavim još. A ja ću ti pomoći. Ne, hvala, Kefalo. Dovoljno si mi pomogao danas. Moji mali štrumfovi, idem u štrumfnu močvaru da sakupim brestovog lišća. Klonite se nevolje dok se ne vratim. Hoće veliki štrumfe. Tačno znam kako to da izvedem. Idem na jednu finu, dugu dremku. Vidi ti tog luftiku. Dok mi radimo, on spava. Da, i pravi nevolje. Ja mrzim nevolje. Šta kažete na to da luftiku naš trumfnemo pameti? Hajde. Važi, Mrzim da slušam. Jeste, najpre moramo. Kako štrupna dremka. Kladim se da je vreme za večeru. Ja, kakav nered. A gde su svi? Štrumfeta, šta se ovde... Štrumfeta, šta ti se dogodilo? Ko si ti? Ja sam Luftika, Štrumf Luftika. Nemoguće, Luftika je nestao pre 300 godina. 300 godina? Čoveče, ali sam ja zadremao. Ko je taj mladić Štrumfeta? Pa to je Luftika. Ne si bio ovih godina. Spavao sam valjda. Izvoli, iznenađenje za dobrodošlicu. Prestaro je da bi radilo. Da, prestaro kao i mi. Zato nam je drago što si tu, Luftika. A sad možeš da obavljaš poslove koje mi više ne možemo. Da cepaš drva, da radiš u polju. Da pečeš specijalitete. Pa ne mogu ja sve to. A gdje je veliki štrumf? Veliki štrumfe. Nismo ti rekli? Veliki štrumf je umro. Grozno. A ne brinite, štrumfovi. Pomoći ću vam kako god znam i umem. Hvala ti, Luftika. Da, hvala. Nema na čemu. Valjda. To se zove život, jel da, kuckalo? Ja šta? Luftika, hoćeš da mi doneseš još jedno piće? Da, stižem, Gruberu. I kad si već sa nogama, okreni mi stranicu, mnogo je teška. Meni donesi još jedno parče, pite, znaš da me bole leđe. Oglancaj moje ogledalce. Obriši moj pod. I naoštri mi motiku. I donesi mi novu knjigu. Popravi ovaj točak. Da sam znao da ću ovoliko štrumfovati, odspavao bih još 100 godina. A ne mogu više ovako. Kada bi samo veliki štrumf bio ovde, on bi znao sve da popravi. Pa naravno, to je to. Da vidimo. Čarol je za podmlađivanje. Mlađi, najmlađi. Savršeno. Samo da ostanem budan. Tako sam budan. Ne,
Ako ih ne vratim u normalu, nikada se više neće odmoriti. Evo, i posljednji sastojak. Nadam se da će uspeti, kako se umoram. Uspelo je! U pravi čas. Ja sam gladan. Gde je naš doručak? Luftika! Izvolite, štrumpovi, navalite. Ne znam šta je ovo, ali pošto je plavo, ne može biti loše. Mrzim što je ukusno. Za koji čas će se pretvoriti u normalne mlade štrumpove. Čudno, ali je dobro. I to što kažeš? Da, čudno, ali dobro za kefalo. Mrzim čudno. Ako ne smažete sve, nema deserta. Evo sad će. Skoro sad. Dobra klopa, Luftika. Da, stvarno dobra. Ali ne kao u stara dobra vremena. Nemaš ništa protiv da odmorimo stare kosti dok ti počistiš, jel da? Ne, naravno da nemam. Odustajem. Možda je sve ovo samo ružan san. Ružan san. Hej, zar ne možeš Štrumf malo da dane dušom? Šta sam uradio? Znači tako, prevarili su me. Nisu stvarno bili stari, ali sada su stvarno mladi. Joj! Stani! To je bilo štrufno. Hajde opet da štrufnemo. Prekinite! A nije vreme za igru, imamo veliki problem. Kvariš nam zabavu, Deko. Baš si smor, Deko. Hajde, štrufovi, naći ćemo novog drugara za igru. Čekajte, stojite! Ovoga puta neću umanuti, Azraele. Ova čarolija će mi dovesti one male podle štrumpfove pravo na kućni prag. Tišina. Ovo je vrlo osetljiv posao. Moram imati potpuni mir. Upropašćena je. Kogod da si, platit ćeš mi za ovo. Zdravo, Čiko! A? Hoćeš da se igraš sa nama? Da se igram? Da, kako da ne? Izvolite ući. O ne, ovo je strašno. Ali ako nisu bili stari, onda je veliki Štrumf još uvijek živ. Zdravo, moj mali Štrumfovi, vratio sam se. Štrumfovi? O, šta je ovo? Nešto se čudno dešava. Štrumfa ti poljubim. Nešto vrlo čudno se dešava. Neko je napravio napitak za podmlađivanje. To bi moglo biti opasno. Bolje da spremim protiv čaroliju i da ga nađem. Velike Štrumfe! Velike Štrumfe! Nema traga ni glasa od njega. Jao! U pomoć! Velike Štrumfe! Luftika, šta se događa? Jao! Velike Štrumfe! Desila se najgora stvar na svetu. Sve Štrumpovi su kod Gargamela. Kod Gargamela? Toga sam se i bojao. Požuri, Peruško, najbrže što možeš. Hoćemo da se igramo nečeg drugog. Da, ovde postaje pretoplo. Zato što je vreme za večeru. Moju večeru. Nuna, mali Štrumfovi u kazančetu vrelom. Jedva čekam da se gostim dugo čekanim jelom. Zakasnili smo, Velike Štrumfe. Nismo. Uspem li da uđem sa ovim napitkom za starenje, možemo da ih spasimo. Ali treba mi tvoja pomoć. Moja pomoć? Ali kako? Uradi ono u čemu si najbolji. Tišina! Štrumfovi treba da se bare, a ne da se čuju. Šta je to? Evo još jednog. I to većeg od ostalih. Ovo je moj srećan dan. Stigao si pravo na večeru, Štrumfe mali. Pazi sad ovo. Tajna je u začinu. Čekaj malo. Šta je ovo?
Šta mi se to događa? Pogledaj me, Azraele. Drtavio sam pre vremena, Azraele moj. Mrzim štrumfove, mrzim štrup. Neka vam ovo svima bude za nauk. Žao nam je, veliki štrumfe. Nema više ludorija. I nema više lenčarenja. Ako ćemo da štrumfujemo bolji svet, moramo zajedno da štrumfujemo. Jel tako? Voleo bih da je veliki štrumf poslao nekog drugog da nađe ove specijalne pečurke. I kako to da štrumfuju samo na tako strašnom mjestu u šumi? Naravno, mene svaki deo šume plaši. Nikad se ne zna na šta možeš da naštrumfneš ovde. La, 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 la. Kapo kapi, rosa je tu, rosa je tu, rosa je tu. Kapo kapi, to se je ru, mislim, to se ru? Ne, mislim, rosa je tu. Nema veze. Spava bi se ostatak. Rosa ću kaputi. Samo još jedna pečurka i veliki štrumf će imati dovoljno za napitak. Onda mogu da štrumfnem s ovog jezivog mesta. Tu li si? Ali si ti velika pečurka. Joj! Ne opet. Pomagaj. Pomagaj, kogo da si, pomagaj, molim te. Neću te povrediti. Ja sam samo vodeni vilenjak. Bacam kapi rose. Samo što je sada pala na mene. Molim te, pomozi mi da izađem. Molim te, pomozi mi. Ne znam. Pokušat ću. Ne, tako neće moći. Ekstrakt rose veoma jak. Ništa neće rasprsnuti balončić sem mog čarobnog štapića. U redu je, ne plaši se. Napokon na slobodi. Hvala ti. Šta želiš za nagradu? Nagradu? Da, bilo što je u mojoj moći. Ne znam. Mogu li malo da pozajmim čarobni štapić? Ako obećaš da ćeš ga vratiti pre sutona, treba mnogo rose da kapnem, znaš? Au revoir! Pravi čarobni štapić. Štrumfuje. Niko mi ništa ne može u ovome. Sad ne moram ničega da se bojim. La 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 la. I ništa ne može da rasprsne balončić sem ovog štapića. Kladim se da taj balončić ne može da se odupre meni. I kako može Gruberu? Ne tako, Gruberu. Stvar je u vazdušnom pritisku. Da si štrumpovao u vazdušnom pritisku, a čas posla bi rasprsnuo balončić. Ja sa druge strane znam sve o vazdušnom pritisku, jer sam pomoćnik velikog štrumpa i ja znam sve o... Čuti, kefalo! Da si poslušao moj savjet, Gruberu, ne bi pravio takvog štrumpa od sebe. Ja bih pokušao. Da ste štrumpovali s naučne tačke gledišta, kao ja, rešenje je... Da, sada mi je jasno, naravno. Kao što veliki štrumf uvek kaže, svaki problem ima jednostavno rešenje i... Šta se kog štrumfa ovde dešava? Ej, u pomoć! Pustite me napolje! Hoću napolje! Nešto si zabrinut, kefalo! Ma kakvi, samo sam se šalio. Znao sam da nema čega da se bojim. Lašljivko, iznenađenje! Evo i za tebe iznenađenja. Tako je štrumfno kada nisi uplašen. Možda ću i ime da promenim. Plašljivko! Veliki štrumfe, uplašio si me. Ovi balončići su opasni. Neko može da ostane zarobljen. Ali veliki štrumfe... Vidiš, samo mahnem štapićem i... Da, shvatam. Ali šta ako se nađeš unutra, a štapić ostane napolju? Pa... Moraš da vratiš štapić vlasniku pre nego što uštrumpneš u nevolju. Da, ali veliki štrumfe, balončići su stvarno bezbedni. Samo... Vidiš, Plašljivko,
Ne možeš izbeći greške. I ako se stalno budeš sakrivao u balončićima, to neće štrumfnuti na dobro, jer... Njupadžija, sakrijte se, moji mali štrumfovi. Plašivko, šta čekaš? Više se ne plašim Njupadžije, veliki štrumfe. Njupadžija gladan, hoće hranu. Ovde nema hrane, ti glupavi džine. A, ko to kaže Njupadži? Evo me, Njupadžija, ja sam to rekao. Ja, Plašljivko. Sad je Njupadžija ljut. A, Njupadžija povredio njonju. Nisi više tako jak, Njupadžio. A, Njupadžija povredio njonju 2 put. Njupadžija je tako opasan. Njupadžija pokaže tebi. A sad se ne smiješ, Njupadži. O, siroti Plašljivko! Nije mi dobro. Njupadžija se igra. Štrumf loptanje. Brzo, mali moji štrumfovi, sada je prilika da spasimo Plašljivka. Moj štapić, a tu je. Štrumf loptanje, dobro. O, pomoć, veliki štrumfe. Njupadžija se zabavlja. Taj ogavni smeh mi je poznat, Azraele. Ispitat ćemo stvar. Ovo mnogo raduje Njupadžiju. Konačno spasen. O! Moj štapić. Aha, šta mi to imamo ovde? Gargamel! Vidi. Savršena zamka za štrumfove. U balončiću će ostati sveži. Hajde, Azraele, uskoro će večera. Gde je Njupadžina lopta? Brzo, kod Gargamela. Ali kako da izvučemo Plašljivka? Jedno po jedno, kuckalo. Da, jedno po jedno, kao što ja uvek kažem. Prvo štrumfni pa reci hopi. Hej, čekajte mene! Zapamti, Azraele, budno motri na našu malu plavu ribicu. Gledaj, ali ne pipaj. Strpi se, Azraele. Uskoro ću se vratiti s mnogo malih štrumfova. Gargamele! Gde ste, pokvareni bedni štrumfovi? Hoćeš da se štrumfaš, Gargamele? Izlazite, vi pokvarene zverine! Mrzim vas, sve vas mrzim! Čekaj malo, što se ja plašim? Azrael mi ne može ništa. Ali možda ja njega mogu da štrumfnem? Ne možeš mi ništa. Ne možeš mi ništa. Plašljivko! Moja večera, pobeže! Azraele, budaletino, zaustavi ga! Za mnom, moji mali štrumfovi! Gde je loptica? Evo loptice. O, ne, ne opet. Marš, Gargamele. Drago mi je što to opet vidim, Njupadžio. Da. Njupadžija mrzi Gargamela. Mogu li da se igram tvojom lopticom? Ne. Dobro, majmune jedan. Evo ti, sad! Pusti Njupadžiju napolje. Bolje išta nego ništa. Hajde, glupa mačketino, idemo kući. Pusti Njupadžiju. Šta ćemo sada, veliki štrumfe? Imam ideju. Nađite nekoliko jačih grana. Hitro! Da, veliki štrumfe. Gde je veliki štrumf? Kamo sreće da nikada nisam ni video čarobni štapić. Kakve štrumfove voliš, Azraele? Poširane, tvrdokuvane, u omletu, rovite. Njupadžija hoće napolje. Ne brini, Njupadžio. Izbavit ćemo to odatle. Idemo, moji mali štrumfovi. O, ruk! O, ruk! O, ruk! O, ruk!
Šta je to? Au! A Štivko? O, veliki štrumfe! Što sam štrumfnut što te vidim? Njupađija mrzi Gargamela. O, umukni ti, buresala! Ne mogu da te podnesem! Njupađija je sada ljut. O, štrumfovi! Ima mesta za sve u mom loncu. Ne! Puštaj me! Izvoli, Njupađijo. Štrumfovi uvek drže reč. Zaustavi ih! Šta piće kod njih? Sad će Njupađija opet da se lopta. Još malo i stigli smo, veliki štrumfe. Moj štapić. Tvoje. Mnogo ti hvala. Uskoro treba da orasim šumu. Biće bolje da oslobodim onog zlog čarobnjaka. Moj dragi vilenjače, možeš li nešto da mi učiniš? Naravno, veliki štrumfe. Da sačekaš da Njupađija završi s loptanjem. Sjajna ideja, veliki štrumfe. Ne, samo sam se šalio. Nisi uopšte buresala. Zaista, časna čarobnjačka reč. Jao, čekaj, jao. Danas sam srećne ruke, Azrele. Prosto osjećam. Ej, štrumfovi, vidite mene! Aha, jesi li čuo to, Azrele? Rekoh ti da sam danas srećne ruke. Hajde, Gurko, moramo da skupimo drva za potpalu. Gargamel! Štrumfovi, komore! Ovoga puta vam nema spasa, vi gadne plave prokletinje. Pogledajte! Gurko, budi oprezan. U nesvijesti je, kao Jazran. Zar ne bi bilo divno da su uvek ovako fini? Bilo bi božanstveno. Da, božanstveno. Hej, imam ideju. Pazite na njih, odmah se štrumfam. Eto, to je plan. Šta mislite? Zvuči odlično. Hajde da uradimo to. Mrzim planove. Dobro, krojaču, štrupni kostime, uckalo štrupni scenografiju. Požurite, Gargamel i Azrael će se uskoro probuditi. Budi se, čarobnjače, budi se. Šta? Šta se događa? I ko ste vi? Zar to nije očigledno? Ne, znači, otišao sam na onaj svet. Tako nekako. Ali dospeo sam ovde gore. Da, pa znao sam da je dobro što mrzim one bedne štrumfove. Znaš, mi volimo štrumfove ovde gore. Stvarno? Mislim, stvarno. I kada pogledam tvoj dosije, stvari ne stoje baš najbolje. Nemoj da viriš. Nećete me valjda poslati tamo dole. Bojim se da hoćemo. Ne, Azrele, idi na drvo. Imamo problema na pretek. Postoji samo jedan način da se spaseš, čarobnjače. Da, samo jedan. Moraš da se vratiš i budeš dobar prema štrumfovima. Dobar? Prema štrumfovima? Obećavam, samo nemojte da me šaljete dole. U redu, zažmuri i broj do 10 i zapamti, budi dobar prema štrumfovima. Hoću, zapamtit ću, kako da ne. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vratili smo se, Azrele. Sva zloća, mislim sva sreća. Ja sam sada nov čarobnjak. Vidjet ćete, prava sam duša od čoveka. Hajde, Azrele, moramo pronaći štrumfove. Da im ukažemo malo dobrote. Eno ih. Da vidimo da li je delovalo.
Čekajte, nemojte da bežite, molim vas, sad sam dobar čika. Molim vas, hoću da vam budem prijatelj. Vi divna, ljubka, božanstvena stvorenja. Ovo je prosto odvratno. Kukujnoga Gargamel, sad nam nema štrumfa. Ne, ja želim da budem dobar prema vama. Dobar? Dobar, ma daj, nismo mi od juče, ovo je smicalica. Ne, promenio sam se, učinit ću sve za vas. Nemoj, Azrele. Jesi li reka sve? Da, sve, samo recite. Pa, imamo neke obaveze koje treba da se završe. Kako ti štrumfa, Gargamele? O, fino. Au, baš fino. Misliš štrumfljo, zar ne? Da, štrumfno. Bljek. Kako ti štrumfa, Gargamele? Jel ti hladno u vodi, Gargamele? Ma kakvi. Apsu štrumfno je savršeno. Moji ljubki prijatelji. Apši. Štrumfan dan za izlet, jel tako, štrumfovi? Tako mi štrumfa jeste. Jel imaš dovoljno boje, Gargamele? Da, sasvim dovoljno. Ne zaboravi i donji deo. Da. Au! Platit ćete mi za ovi bedni. Šta si rekao, Gargamele? Rekao da se ne sjećam kada sam se ovoliko zabavljao. Da, baš je zabavno. Štrumfno ti hvala, Gargamele, bilo je božanstveno što si nam pomogao. Apši! Da, plan je... Štrumfno ćemo se sutra, stari druže i prijatelju. Vidimo se sutra. Da se da je đavolja rabota i... Kladim se da Gargamel zna sve o đavolje i raboti. Jel tako, Gargamele? Tako je. Branje Štrumpfberika. Štrumfnuto. Popravka mosta na reci Štrumpf. Štrumpfnuto. Popravka Štrumpfovske brane. Sve je štrumfnuto, veliki štrumfe. Tako mi Štrumpfa. Baš ste dosta posla štrumpfnuli, moji mali Štrumpfovi. Veoma sam ponosan. Znaš, veliki štrumfe, namamili smo Hajdemo, štrumfleta! Veliki štrumf treba da se odmara! Ništa ne brini, veliki Štrumpfe. Mi štrumfama računa o svemu. Baš o svemu! Blago meni. Dobri mali Štrumpfovi. Ne mogu više da budem fin prema tim odvratnim bednicima, Azrele. Sve u mom divnom zlom biću se buni protiv toga. Buni, mrzim ih, mrzim! Pozdrav, čarovnjače! Došli smo da te malo posetimo. Predivno. Ovo je spisak obaveza za sutra. 3, 4, sad! Da sam na tvojom mestu, držao bi ga na lancu. Hoću, da. Mrzim lance. Doviđenja, čarovnjače. Samo tako nastavi. Šta ti, mali prevrtljivi bednici? To je jedna od njihovih podlih smicalica. Ovo je posljednji put da su me prevarili, jer sad znam kako da ih uništim. Kakav štrumpfni dan. Sad sam kao nov. Štrumpfeta. Gde su svi ovog štrumpfnog jutra? Veliki štrumfe, oni su sa Gargamelom. Sa Gargamelom? Nisam baš siguran da li smemo da te odvedemo u naše selo, Gargamele. Ali zar ne shvatate? Čim dođem u vaše selo, moći ću toliko toga da vam uradim. Mislim da za vas uradim. Pa, valjda je u redu. Vreme je da veliki štrumf sazna za novog tebe. Biće tako ponosan na nas. Ne brinite, Gargamel je došao da nam posluži kao pomoć.
Baš tako. Ovde sam da poslužim. Zapravo, mislim da ću se poslužiti nekima od vas. Za njima, Azraele! Predajte se vi, ogavne plave štetočine! Nećete se izvući! Šta to štrumfaš, čarobnjače? I šta? Šta? Šta je to? Tvoja savest. Savest? Ja nemam savest. O, da imaš, itekako. Ej! Odlazi iz ovog sela, ostavi štrumfove. Ne budi smeh! Hoćeš li prestati sa tim? Neću dok ne odeš. Dobro, dobro! Idem! I ne zaboravi mačka. Hajde, nesrećo jedna! Brže, čarobnjače. O, ali neću znati kako da se vratim. To i jeste cilj. Sva sreće te nas je taj oblak spasao pre nego što nas je uhvatio. I pre nego što veliki štrumf saznao šta smo uradili. Sljedeći put ćemo imati bolji plan. Nema više planova, Gurko. Sljedeći put ću reći velikom štrumfu. Jesi li razumeo? O, da, uzvišena savesti. Sada budite dobri, svi. Da, uzvišena savesti! Samo vas posmatram. Kako je štrumfulo, veliki štrumfe? Apso štrumpfno savršeno štrumfeta. Skroz su nasili na celu priču. I ja.